Fundacija Ana i Vlade Divac u saradnji sa Američkom agencijom za međunarodni razvoj pokreće kampanju Život ne bira puteve. Kampanja će se sprovoditi u okviru projekta Podrška lokalnim zajednicama u odgovoru na izbegličku krizu. Više o tome reći će nam Anica Divac. Dobro jutro, dobrodošli u novi dan. Dobro jutro, bolje vas našli. E sad, šta je u suštini kampanje Život ne bira puteve? U suštini kampanje Život ne bira puteve jeste u stvari animiranje građana Srbije, koji su inače u proteklih godinu dana pokazali izuzetnu solidarnost prema izbeglicama i migrantima koji su prošli kroz našu zemlju, da i dalje nastave da iskazuju tu solidarnost, da pokazuju empatiju, da pokazuju razumevanje za druge ljudske priče, za tužne ljudske priče, za sudbine, jer ova je situacija, odnosno njihova situacija je situacija u kojoj su se našli i mnogi naši građani nekoliko godina unazad, ranije, a i situacija u kojoj nadaj Bože, možemo da se nađemo svi mi jednog dana. Ideja jeste da negde podignemo, kao što rekoh, empatiju među građanima, da ukažemo na to da su ljudi svuda isti i svuda jednaki, bez obzira odakle dolaze, i da je ljudska nesreća univerzalna. Znači da negde promovišemo te univerzalne ljudske vrednosti kao što su humanost i dobrota i da među građanima to negde još i podignemo na viši nivo. Na koji konkretni način to planirate da uradite? Naravno, kampanja već započela, intenzivna medijska kampanja, a u narednom periodu radit ćemo seriju i radionica i okruglih stolova, sportskih, kulturnih manifestacija u opštinama koje su obuhvaćene projektom, koje su stvari najviše pogođene izbegličkom krizom, da negde zajedno okupimo i približimo i migrante i lokalno stanovništvo, da se upoznaju, da se druže, da prosto negde premostimo te razlike. Već smo rekli da je ta kampanja u stvari deo, i vi ste ponovili, samo deo projekta Podrška lokalnim zajednicama u odgovoru na izbegličku krizu. Dakle, u čemu se ogleda ta podrška koja se pruža lokalnim zajednicama? Vi ste rekli da je reč o različitim radionicama, sportskim događajima. Kako se reaguje na to? Ko je sve uključen u te događaje? Do koga želite pre svega da doprete? Da li su to samo obični građani ili ne, ili možda i ljudi koji rade sa izbeglicama? Upravo tako. Projekat sam ima dve komponente. Jedna je ta komponenta, da kažem, podizanje svesti, empatije građana koji žive u opštinama koje su najviše pogođene izbegličkom krizom, ali generalno građana Srbije, svih nas koji ovde živimo. A druga komponenta je pomaganje, odnosno unapređenje kapaciteta lokalnih samouprava, odnosno 7 opština sa kojima sarađujemo na ovom projektu, volonterskih organizacija, organizacija civilnog društva, da jačaju svoje kapacitete u reagovanju na ovu situaciju, ali i generalno na sve buduće krizne, vanredne situacije. Sada u septembru će se održati i jedan trening za članove štaba za vanredne situacije i poverenike civilne zaštite i za članove saveta za migracije. Šta će oni moći da nauče na tom treningu? Upravo tako. To su treninzi, kao što ste rekli, za pripadnike članova štabova za vanredne situacije u lokalnim samoupravama. Uopšte, moram da pomenem, to je Šid, to je u narednom periodu Subotica, Dimitrovgrad, Preševo, Sjenica, Tutin i Lajkovac. Prvi je Šid. Prvi je Šid, tako je, već ste ga najavili, 14. 15. i 16. septembar, pa idemo dalje svakog meseca u nekoj novoj sledećoj opštini. Polaznici će dobiti konkretnu obuku u skladu sa metodologijom trening centra sektora za vanredne situacije MUP Republike Srbije, a rađeno u skladu sa našim zakonom o vanrednim situacijama. Znači, učit će neke veštine, principe, metodologiju kako da unaprede svoje znanja i svoje kapacitete u nekim narednim vanrednim situacijama, poput poplava, poput zemljotresa, poput požara, svega onog što je moguće da se desi. Ko će im pre svega držati te treninge? Polaznike ste već pomenuli, a treninge će držati ljudi koji su već bili angažovani, da kažem, u trening centrima sektora za vanredne situacije, članovi komisarijata Republike Srbije za izbeglice i migracije, tako da obuhvatit ćemo nekoliko komponenti, iskusni predavači koji će ponuditi dosta toga, a polaznici će dobiti na kraju i sertifikate o pohađenom treningu. E sad, ovo je samo deo onih aktivnosti koje Fundacija Ana i Vlade Divac sprovodi i koje će sprovoditi, ali vi ste do sada uradili još toga. Ja mislim da je važno da pomenemo šta je Fundacija uradila baš u borbi protiv izbegličke krize, odnosno u savladavanju prepreka kojima se država suočava u borbi sa krizom. Tako je, ovo je samo jedan od projekata. Ovaj projekat Podrška lokalnim zajednicama odgovorom izbegličku krizu radimo uz podršku USAID-a, kako ste rekli, ali
za proteklih godinu i nešto više dana od kako traje izbjeglička kriza u Srbiji, uz pomoć mnogobrojnih donatora, pre svega međunarodnih organizacija, prikupili smo i realizovali pomoć u vrednosti od preko 3 miliona dolara, uradili mnogo na pružanju humanitarne, pre svega pomoći, ali i na obezbeđivanju i napređivanju infrastrukture za smeštaj i za prihvatanje izbjeglica. To je, da kažem, veliki posao i veliki uspjeh, toga ne bi bilo da nije bilo i podrške donatora. Mnogo vam hvala što ste o ovome govorili za Novi dan. Ja se nadam da ćemo imati priliku da propratimo kako su izgledali ti treninzi i kakvi su njihovi efekti, da ćete nam ponovo doći da pričate o tome. Hvala lepo. Hvala.